Javljamo se iz Pirotske gimnazije koja ove godine obeležava veliki jubilej 145 godina rada i postojanja. Imam nekoliko sagovornika, počet ćemo sa profesorom Milošem Sokolovićem, profesorom srpskog jezika i književnosti i scensko-audio-vizualnih umetnosti. Profesore, hvala vam na vremenu i evo da čujemo, počelo je obeležavanje velikog jubileja, sinoć jedna lepa predstava za učenike, roditelje, profesore gimnazije, ali i sve građane. Dobar dan, hvala i vama na poseti. Tako je, mi ove godine obeležavamo 145 godina postojanja nizom kreativnih i zanimljivih radionica, sadržaja, predstava. Počeli smo pesničkim jednim maratonom, a sinoć u prepunoj svečanoj sali imali smo jedan prigodan program i pozorišnu predstavu koju smo realizovali u sklopu aktiva profesora književnosti, profesora umetnosti i naravno uz moju podršku kao mentora što se tiče rada scenskog odeljenja i učenika koji pohađaju dramsku sekciju. Koliko ste vremena pripremali ovu predstavu? Pripremali smo oko mesec i po dana zbog toga što kompletan autorski tim koji je radio na ovoj predstavi je isključivo sastavljen od učenika. Sami smo pisali scenarijo, sami razrađivali sve od dizajna kostima, svetla, scenografije i na kraju smo se uvežbavali da predstava bude i u duhu naše škole i u duhu vremena i zanimljiva što se tiče ideje i same teme. Koliko učenika je bilo uključeno ukupno u pripremanje ove predstave? Desetak glumaca imamo u predstavi, desetak saradnika i to je otprilike tim koji je radio na sinoćnom programu. Hvala najlepše i puno sreće u daljem radu. Hvala vama. A reditelj predstave je Andrija Račić, učenik Pirotske gimnazije. Evo da čujemo otkud ideja, da li je bilo zahtevno raditi na ovoj predstavi? Pa za početak osnova same predstave, odnosno ideja, je bila ljubav. A učenici koji čine glumački ansambal naše škole, dakle to su u ovoj predstavi bili učenici prvog i drugog razreda specijalizovanog odeljenja za scenske audio-vizualne umetnosti i učenici koji pohađaju dramsku sekciju, su imali potpuno slobodu kada je tema ljubavi bila u pitanju, pa smo zato imali priliku da vidimo jednu, da kažemo, savremenu predstavu u vezi ljubavi sa jednom veoma važnom porukom, a to je da je zapravo ljubav veoma univerzalna stvar i da na kraju uvek pobeđuje. Da li je ljubav samo reč, pošto je to i naziv predstave? Tako je, ljubav je samo reč. Mogli smo da vidimo, dakle, jedan prikaz psihoterapije gde su učenici razgovarali o svojim ljubavnim problemima. Dakle, to su različite ljubavne priče i samim tim mogu da kažem da je bilo interesantno, ali i izazovno da se takve uloge prilagode. A što se tiče samog pitanja, ljubav je samo reč, da, jeste, ljubav je samo reč. Hvala na lepši, puno sreću u daljem radu. Sljedeća sagovornica je Petra Ristić, ona je radila scenariju, je li tako? Petra, koliko je iz tvog ugla bilo ovo zahtevan posao, kakva je saradnja sa vršnjacima? Pa nije bio toliko zahtevan posao jer je sve bio timski rad, nisam samo ja radila na scenariju, ja imam samo jednog lika. Na scenariju smo radile ja, Mirjana Jončić, Magdalena Todorović, Senka Pešić i naravno profesor Miloš Sokolović koji nam je pomogao da sve to uklopimo. Ja sam imala jedan lik, isto imeni kao što se ja zovem, zato što mi je tu bila slabija inspiracija, ali to je lik savremene devojke koja može da se sretne često u današnje vreme. I saradnja nam je bila super i svi smo se lepo slagali i družili dok smo pripremali predstavu. Da li ima naznaka da ćete pripremati još nešto tokom ove godine ili za sada je ovo? Pa ova predstava je poslata za jedan konkurs pa ćemo da vidimo ako prođemo, idemo u Kragujevac, a sigurno da će biti i daljih projekata. Puno sreće i tebi u daljem radu. Lea Kostić je moja sledeća sagovornica, da čujemo koliko je važno pričati o ljubavi i koji je bio tvoj posao konkretno što se tiče ove predstave. Pa prvenstveno jako je važno pričati o ljubavi, a moj posao je bio posao kostimografa. I mislim da je zaista izazovan zato što kostimograf mora svakog lika da prouči ponaosob kako bi mogao da u skladu sa njegovim karakterom, da kažem, sklopi odeću odgovarajuću i tako. 21. vek donosi novo neko vreme i novo breme. U kom periodu je smeštena upravo predstava i koliko je važno da se uklopi sama odeća u vreme kada se ona zapravo i odigrava, kada se odigravaju ove ljubavne priče?
Pa ova je savremena predstava, tako da smo pokušali da sklopimo odeću u savremenom vremenu i takođe, da kažem, pokušali smo da svako ima plavi detalj, zato što plava boja je boja iskrenosti i otvorenosti, a pošto je ovo bila psihoterapija, svi su bile iskrene i otvorene, tako da je to bila neka simbolika isto. Da li će ponovo biti predstava igrana? Pa nisam... Još niste dogovarali? Pa nismo, ja baš. Srećno i tebi u narednom periodu i moj poslednji sagovornik za ovo jutro je Miroslav Marinković. Neću pogrešiti, iako smo navikli malo više sa njim da govorimo o muzici, ovog puta ipak ulozi psihologa, je li tako? Tako je. Kakva je bila uloga, koliko je bila zahtevna? Pa nije bila zahtevna s obzirom da sam se u takvim ulogama probao ranije i mogu da kažem da mi je vrlo dobro legla. Kako sa vršnjacima, koliko ste se uklapali, koliko su bile teške probe, jesu li bile teške ili vam je to ipak predstavljalo neki vid zadovoljstva? Pa više je predstavljalo vid zadovoljstva. Imali smo dosta proba što je dovelo da se združimo. Da li si kroz samu ulogu naučio nešto ti konkretno o životu, o ljubavi? Naravno da jesam, mislim, ja sam bio tu da posavetujem sve devojke i da ih usmerim na pravi put. Jesi li uspeo? Nadam se. Odlično. Poštovani gledalci, čuli ste i profesora Miloša Sokolovića i učenike Pirotske gimnazije. Nadamo se da ćemo imati priliku i da vidimo celu predstavu i mi. Lepo druženje svakako, a da li je ljubav samo reč, ostaje na nama da vidimo, procenimo, u krajnjem slučaju i da sami osetimo.